Ćao svima, danas ćemo da pravimo zapečene šampinjone, punjene. Ja ću da ih punim kačkavaljem i šunka sirom. Uz dodatka jedno jaje, malo soli i dve kaške pavlake. S obzirom da imam 200 grama šampinjona ovde, znači to je otprilike, da kažem, pola porcije. Tako da uzimam 100 grama kačkavalja, 100 grama šunke sa jednim jajem, dve kaške pavlake i malo soli. A ukoliko želite duplu porciju, stavite 200 grama kačkavalja, 200 grama šunke, ali jaje, so i pavlaka ostavite na istoj meri. Tako da možemo da počnemo tako što ćemo jako sitno da iseckamo šunku. Sada ćemo sve sastojke da sjedinimo u jednu znelu, a možete da uključite rernu na 200 stepeni. Sada možete da punite šampinjone, slobodno malo pogurajte unutra ovaj sastav, možete slobodno prstima. Stavit ćemo ih u rernu i zapećemo ih na 200 stepeni 15 do 20 minuta.